prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje. Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko. I leptiri, i zrikaci, i tati su me pričati, i djaci su me pričati, i seljaci me pričati. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo, mnogo zdrave, i pričaju priče iz nešta. Treba nešto i vi da nam ispričate o đačkim danima i detinjstvu. Hoću vrlo rado. Znate, svi ljudi mogu da zaborave i ovo i ono, detinjstvo nikad. I to zato što moramo da pamtimo naša prva slova naučena u školi, naše prve drugarice, onda priredbe, izlete sa školom, naše prve učiteljice. Ali deca jedva čekaju da porastu. Da, to je prirodno. Kad bi moglo, ja bih prva pristala da se ponova vratim u to lepo doba. Jer samo mala deca mogu da sednu svoje baki u krilo, da se maze, da se miluju. Samo malom detetu baka ostavi najlepšu mirišljavu jabuku. Samo njemu deka pravi sviralu. I mogu da šutiraju lopte da. Na poljančicu, da, da gaze bosi po pultu, da se penju susedu na trešnju. Da, da. Zato vidite, ne treba bežati iz detinjstva. Jer od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. Hvala vam za te reči. Kad u nepričavi padne kiša i kad zaladi, onda je najbolje da založimo vatricu. Hajde donesite sitne grančice i krupne. Dole se prvo stave sitne grančice. Evo ovako. Sve ovako nakon. Prvo sitne, sitne. Tako. Donesi još sitni. A dobro, ti već malo krupnije. Hoćemo posle. Tako. E, sad može krupni. E, sada... Zdajice, evo ja sam stavio malo slame. E, dobro. A gde je kresivo? Evo, sad ćemo da krešemo. Slamu stavi. Još jače, još. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Ne, tako malci nepričavci. Da vide šta smo naučili, za zlu ne trebalo. Evo je vatra. E, fino, sada pustite da se razgori. A ti jesi li donao ono? Jesam, učiteljice. A ti ono? Pa naravno, tu je. Dobro, nemoj da pokazuješ. Neka se malo misle šta mi to imamo. A ti ono? Jesam. Dobro, ajde sad sedite i ložite vatru. Slušaj. Sve je važnije u selu, i stoka, i njiva, i livada. Ali i bašta je važna. U bašti moraš da radiš, da je okopaš, zaliješ, da rasadiš, da zasadiš i te stvari, jer treba jesti, a u selu nema pijace. E, sad ćete vidjeti kako ja pravim pritke za boraniju. Gledaj ovamo.
Uzmem granu, prvo je olaštim. Onda tu negde gore skratim. Pa zaširim lepo. Kad napravim jedno tri komada, onda ih zabijem u zemlju, gore iskupim i vežem kanapčicu. Zato da biljka bolje raste i da boranija plod bude sa strane, da možda ga dohvatiš rukom, tako? E sad, zašto ja to vežem gore kanapčetom? Da se naslanjaju jedna na drugu. Ako duva vetar i te stvari, bilo kakva nevolja. Kao čovek na čovek. Pritke je najbolje praviti od pasikovine. Ima je dolu potesu kod kolubare. Zato što ima fine grane za pritke. Meke i mazne i bez čvorova, prosto ko stvorene. A da li ti znaš koje drvo najbolje raste pored vode? Topola i vrba. Grmovinu nemoj tražiti, hoću da kažem hrast, niti klen, cerovinu, graničevinu, brest i te stvari. To ne spada u obzir. E, sad ću ja ove pritke da napravim, onda da naranim stoku, pa i za mene da se pobrine za večeru. Je li tako? Kreni, svaki lepo kreni. Učiteljice, da provam da li su gotovi? Ja mislim da jesu, ajde izvadi. Ma dobro. Ali su vruće, ali su dobri. Ja ću da kažem da li je dobar. Pečeni su, samo mislim da nije ovako baš dobar. Daj mi ono sa onim. Evo, ovo je kaš. Hvala. Dobar je. Idemo. Sad je dobar. Vruć krompir iz pepela sa kajmakom. To ćemo da doručkujemo. Ja li imam, baš molim. To je ono sa onim i onim. Fantastično. Hoći ti meni da A vi? Volite li vruć krompir iz pepela sa kajmakom? Volite? U pravu ste. Ko ne voli, znači nije probao. Dođite u nepričavu da probam. Vrući krompiri se peku u svako doba. Leti kod stoke, u livadi. Ili na rečici dok se kupate. S jeseni kod lampeka dok se peče rakija. A zimi? U šporetu, u onom vrućem pepelu. Frula je jedan drveni narodni duvački instrument. Uglavnom je potekla sa sela. Ona ima 6 rupa pomoću koje se izvodi melodija zatvaranjem i otvaranjem rupa pomoću prstiju i duvanja. Ona ima dimenzije male, srednje veličine i duge. U današnje vreme većinom se svira negde do 30 cm, znači manje dimenzije. Frule uglavnom pravu ljudi sa sela, sa muki, i to drvene. Najbolje kažu da su od drveta šljive, drena ili bagrema. U staro vreme frule su samo većinom svirali čobani, pastiri, jer ona je otuda i potekla. Svirali su možda zbog toga da bi ubili to silno vreme kod stoke ili da ne bi zaspali, ko znam zbog čega. Vremenom frula je se toliko usavršila
da danas, pored solo izvođenja, kad kad može i uz orkestarsku pratnju. A sada ću vam osvirati jedno kolo staro zvano arapsko kokonješte. Slušaj, mora ti pričam za neke naše ograde ovo, jer nisu sve iste. Vidiš, recimo, ova ovde zove se perda. Zašto perda? Zato što ima ove fino urađene daščice koje se zovu perdike. Urađene su od tvrdog drveta, najbolje od jasenovine ili grmovine i to. E sad, te perdike su zakucane, vidiš, na ovu poprečnu letvu koja se zove baskija. A baskija je učvršćena za ovaj direčić ovde, koji može da bude također od tvrdog drveta, a i od gvozdenih cevi i tako. Perda je najbolja ograda za oko kuće i za te ugledne stvari. Razumeš? Druga ograda zove se plot. To su malo grublje daske, one se prave od cerovine. Zato što se cerovo drvo lepo i pravo cepa. A da bi bila čvršća, oplete se nekoliko redi trućem, ovako, i zato se zove plot. To će da kaže, pleteno. Ovo je ograda od žice. Malo modernije. Udariš direke i onda zategneš 6-7 ja 8 redi žice. Tako ogradimo livadu gdje je krupna stoka. Opet da ne izađe tvoja ili da ne ulazi tuđa stoka. Ja. Ova ograda zove se obala, tako. Ona ne postoji oko kuće, nego oko njiva, livada. Tu raste razno drveće, šiblje, trava. Najviše ima crnog trna, hoću da kažem trnjine, onda ostruga, to je divlja ruža, pa neki bagremić, neki jasenić, brest, kupina, pasikovina, vrba, sve što postoji. Gusto je kaj četka. I ne može da prođe niko. Ni čovjek, ni stoka. E sad, tu jedino žive ptice, naprave leglo fazanke ili se koti zec. A za cveće, na primjer, ako ćeš dobru zemlju, nakopaj onu iz obale. To je najbolje. U njoj trulela i grančica, i list, i cvetić, i travka. To meti u saksiju. Možda nikne i bombona. Ja. Taraba je kolo oko kuće, visoke i niske, zatim prošće popleteno prućem i na kraju vrljike starinske. Vredni ljudi grabe, da dižu tarabe, da im budu lepe, da ne budu slabe. Vredni ljudi grabe, da dižu tarabe, da im budu lepe, da ne slabe. Na tarabi beli pevac peva, kraj tarabe sunce izgreva. Taraba je straža tvog djetinjstva, taraba je dika domaćinstva. Vredni ljudi grabe, da dižu tarabe, da im budu lepe, da ne budu slabe.
Nekada nije bilo zvečki, lutaka, igračaka i svakakih razonoda kao danas. Zato su žene na selu ovako zabavljale svoju decu. Uzmu desnu ruku deteta u svoju i govore. Ovaj kaže ajde, ajde. Ovaj kaže kuda, kuda. Ovaj kaže kradi, kradi. Ovaj kaže ja ću, ja ću. Ovaj kaže kazaću, kazaću. Tako mora da se gaji dete, da se igra sa njim, da se zabavlja, da se svakoga dana uči po nečemu, a onda ona izraste zdravo i pametno. Jeste li se napili hladne vode posle doručka? Jesmo! Jeste li se opasali ako se neko prejao? Jesmo! Sad kada ste siti, imam da vas preslišavam ko nikad. Đaci nepričavci znaju šta je ovo. A vi? Ovo je klip kukuruza ili kuruza skraćeno. Ili muruza. Ali nije to to što hoću da pitam. Znate li vi koliko zrna ima na jednom klipu kukuruza? Ima više od 200. Ja nemam pojma. Ima mnogo više, nećete mi verovati, ima oko 800 zrna. Znate li vi šta je to? Pa to je 8 puta 100. To je 8 puta 100. 800 zrna. Kada se poseje jedan klip, nikne 800 strukova kukuruza, a na svakom struku po dva klipa. Pa onda svaki od ta dva klipa ima po 800 zrna. Znate li vi koliko je to od ovog jednog klipa? Ne bojte se, ne znam ni ja. Trebao bi nam kompjuter da to izračuna. Eto, tako se razvija život na zemlji. Jednog dana ima taj muruz da nas poguši. Neće, ne boj se. Zato što utrošimo taj kukuruz i za ljudsku hranu, za purenjake, za proje i kačamake, za cicvare. Najviše pojede stoka i preradi se u fabrikama. A sejemo samo onoliko koliko nam je potrebno. Evo, iz ovog jednog izići će novih 1600 zrna da se dalje umnožava i da nas hrani. A šta ostane od klipa? Samo ova čokica. Te čokice mi zimi ložimo pored. I kada se napravi pepeo, možemo da pečemo krompiri i da jedemo sa kajmakom. Imam ja ovdje još 2-3 naše seljačke potrebe. Evo da vidiš. Recimo ako korimo posek ili za pečenje, onda na neku granu u dvorištu zakačiš ovaj aparat. Koji se zove čengele. Sad na čengere zakači svinče, jeli na ove kuke ovde i fino radiš, dostupno ruci. To su čengele. A ako pečeš na ražnju, onda ražanj. Jel tako ili nije, vidi ga. Ražanj mora da bude od tvrdog drveta. A za neke naše seljačke praznike, najbolje je kad je od divlje kruške. I mora da je prav ka i strela. Natakneš svinče na ražanj, turiš ga u vruću vurunu, sad mas koja kaplje, skupljamo je ovdje u ovo, to se zove tekne, za mas. Jer greota je da se baci. Mas skupljamo za naše domaće potrebe. Jeli? A ne pričava kako ti imponuje? Ne pričava, nije selo glavno, ali je lepo, prosto nepričavno. Jeste li videli izbliza pčelinje? Niste? Jeste? Hajde zajedno da vidimo šta tu ima. Evo košnica. Sve jedna kraj druge. A sve okrenute na jug. Odakle ne duvaju vetrovi. Pčele proizvode med. Ali šta još proizvode? Polenov prah, mleč, propolis, zatim vosak i otrov. Tačno. Otrov koji se koristi za lekove protiv išijasa, zapalenje zglobova, reume. Pčela je insekt, ali sa čudno uređenom zajednicom, prosto da čovek ne veruje. U jednom pčelinjem društvu ili roju ovako su podeljene dužnosti. Skupljačice polenovog praha, stražarice na ulazu u košnicu, vodonoše, lepezarice. Vodonoše donose kapljice vode za pravljenje saća.
a lepezarice za vreme velikih vrućina stalno trepere krilima na ulasku u košnicu i tako osvežavaju njenu unutrašnjost. To je tačno, ali nije tačno da je čovek pripitomio pčelu. Ma kakvi pripitomio? Čovek je iskoristio osobinu ovog insekta, stvorio mu uslove koje ima u pravoj prirodi i sada koristi to, mislim tako i treba. Ali ako čačkaš pčelu bez potrebe, vidjet ćeš kako je pripitomljena. Bio je ovdje u susednom selu jedan učitelj koji je mnogo volao pčele. Na školi napisao veliku parolu: ko ne gaji pčele, mlati praznu slamu. A slova su bila od prazne slame. Baš ti to? Jesi! Izvini, nisam te prepoznao onako iz daleka. E, slušaj, kad smo se već sreli ovdje u Nepričavi, da lanem i ja neku. Bio sam jako nomad u lovu, ja i moj Belč. Idemo tako, puška preko ramena, gazimo polako, a obe cevi pune samo da čučnem na koleno. Al da zlo ne bude gore, zavrnu mi se leva noga, pado, a puška opali iz obe cevi, dum, dum. Pogrešio sam što nisam ukočio. Ali i nisam. Pogledam kad moj Belča nosi u zubima dva zec. Ja iz dve cevi ubio dva zec. Tela me karta ko nikad. E, tako ti je to. Samo ti kad loviš, da paziš, da ukočiš. Sve do onoga. Ajde živjeli, vidjet ćemo se. E, dosta ste jeli bagrem. Mir i tišina. Mir i tišina. Nećemo ruke na leđa, nego ispred sebe da ih vidimo. Sad će da bude pregled higijene. Neće da bude pregled, nego ćemo da pričamo o rukama. Čemu služi? Ne samo da radimo i da jedemo, nego čemu još? Recimo da se zdravimo sa prijateljem. Evo ovako. Kako si? Dobro sam. Kako familija? Dobro. Ili, na primjer, da se pogađamo za kravu. Dobro. Ako ćeš 4 miliona? 4,5 i ništa manje. 4 i ni dinar više. 4,5 i ništa manje. 4 ni dinar. Sretnite se na pola, ti dodaj 250, a ti smanji. Ili ako nam se nešto ne dopada, onda odmahnemo ruku. Recimo da ispitujemo iz istorije. Ili da nekog pomilujemo. Ili da nešto zamolimo. Ili da pokažemo gde je naše selo. Ili, ne daj Bože, da se stučemo. Ili da preskačemo ogradu. Ruka nam služi za to da iskažemo poštovanje prema starijem. Ljubimo ga u ruku. Kako vam se dopada? Tačno, tačno. Kada nam se nešto dopada, onda pljeskamo dlanovima. To se zove aplauz. Večer, učiteljice, jesmo se zdravili danas? Zdravili smo se. Daj ruku, aj dobro. Nego da mi kažeš onako prijateljski, kako uvek pogodiš da dođeš kad je sve spremno i samo treba da sedneš za sto? Pa što, pa nije to neka državna tajna, more? Ja računam ovako, kad ja ogladnim, onda crtam da i ti ogladniš u isto vreme i jeve me. Znaš kakva je ovo čorba? Ne znam. E, od mladog zelja sa sitnim krompirićima pa začinjena kajmakom. Aha. Pa dobro, ne žalim se. Ajde, šta jedeš ti, to ću i ja, nije važno. E, to je zdrava hrana, ima vitamina i laka je za stomak. Jes, jes. Dobar je zeleniš, samo ako nema kajmaka unutra, onda dođe ovako vodenjikavo više. E, znaš još koju zelenu čorbu? Pa, ima raznih. E, ima raznih, ali treba ih jest kad nema mladog zelja. Može listina ili lišće od tek listale mlade koprive. Ili lišće od kupusa, ili lišće od mladog rana. Ti sve znaš, učiteljice, učila si škole, ali da li znaš šta je od svega najbolje? Ne znam, kažem. Ti si najbolja učiteljica.
Viš kakav si ovako lepa, pa okrugla kaj dugme. Što ti napraviš, to mora da valja, makar suva leba i vode. U čudesnom selu ne pričali.